O ne, mala teglica žele sa ljutom paprikom. Užas, Britney, a šta je kod tebe? A ja imam običan žele, srednja porcija. Ne mogu da verujem, ja imam ogromnu flašu šarenog žele sa Skittles bombonama. Britney, hoćeš ti da počneš? Ne, ti ćeš biti prva. Okej, sad ću da probam. Nadam se da to nije previše ljuto. Plaši me ova crvena boja. Dobro, probat ću. Slatko. O, ne, više nije. Sve mi gori ustima. Jeste vidjeli to? Krenula mi je vatra iz usta. Neću više. Okej, znam da moram. Dobro je što je flašica mala, a nije mnogo ostalo. Hajde, još malo. O ne, loše mi je, a unutra mi sve gori. Moniku treba spasiti. Eto, našla sam. Stavit ću kantu na glavu. Vatre više nema, ali zaboravila sam da kažem da je to kanta za smeće. Izvini. Hvala, Britney. Postalo mi je bolje. Sad je tvoj red. Drago mi je. Sad ću da probam. Otvaram i istiskam. Kako ukusno. Obožavam žele. Spremna sam da ga jedem non stop. Ćao! Zapratite naš kanal dok Britney jede svoj žele. Kod nas je zabavno ovde. I ne zaboravite na zvonce da ništa ne propustite. Da, kako ukusno. Britney, šta je to? Pčele! Plašim se! Devojke, šta vam je? To su obični insekti. Sad ću ih se rešiti uz pomoć ovog spreja. Tako je, sada mogu nastaviti da jedem. Britney! Vratile su se i izgleda da su besne. Ozbiljno, već znam šta da radim. O ne, nemam više spreja. Šta da radim? Ajoj! Ops! Pčele odnose njeđale. Da li moramo da ih zaustavimo? Nećemo da diramo pčele. Je li sad moj red? Okej, sad ću da probam. Nadam se da pčele više neće biti. Otvaram i stiskam. Nešto neće. Flaša je prevelika. Šta da smislim? Sa mnom je sve u redu. Samo što me boli glava. Smislila sam. Treba mi dinamit. Stavit ću ga u flašu i zapaliti. Koristit ću dugačke šibice. Da, odlično. Sad čekajte. Odlično, devojke, obratite pažnju na mene. Zapalila sam dinamit i sad se sklanjam. Hej! Šta? Dinamit? Devojke, pa upozorila sam vas. Sva sam lepljiva. Nikol, kako si smislila to? Sad je sve okolo u slatkom želeju. Ali to je super. Devojke, poslužite se. Neka, hvala. I kako da se Jao, kako malo činije sa psećom hranom. O ne, kod Nikol. Odvratno. A šta je kod Britney? Wow, to je srednje činije. I opet sa psećom hranom. Jadna. Pogledajte šta je kod Mandy. Ona je dobila ogromnu činiju. To je neverovatno. Nisam mislila da postoje takve činije. Dakle, Nikol počinje. Dobro, ja ću prvo probati ovu pseću hranu. Nadam se da će mi se... Ne, to je odvratno. Sad ću povratiti. Sad mi smrdi iz usta. Treba hitno popraviti to. Da, tako mnogo bolje. Sad mi je lakše. Ajde, Britney, sad ti jedi. Ali to je hrana za pse. Neću da jedem to. Ideja. Treba će mi mleko i kašika. Da, zamislit ću da jedem cornflakes. Dobro, poželite mi sreću. Sad ću da probam. Jednu kašiku. Idemo. Pa, sa mlekom nije loše. Da, može da se jede. Šta? Stvarno? Ne mogu da verujem. Da, to je stvarno dobro. Eto, sve sam pojela. To nije bilo teško.
Ostalo je popiti mlijeko. Da, ja sam završila. Ups, izvinite, devojke. Britney, to je užasno. Nemoj više tako raditi. Okej, sad ja. Ideja. Ja ću koristiti šlag. Da, sa njima sve postaje ukusnije. I stisnut ću malu činiju. Super. A zatim ću dodati bombona njort. To su mi omiljene bombone. Sipat ću ih preko šlaga. Odlično. Zalepit ću etiketu i to je to. Mogu probati. Nadam se da će mi se dopasti ukus. O ne! Devojke, da, to je super. Hoćete da probate? Da, naravno. Sad ću da probam šta si napravila. To je odvratno. Meni se ne sviđa. A meni se jako sviđa. Dajte mi to. Poješću sve. Ona nije normalna. Kakvo malo pakovanje cornflakesa i mlijeka. Wednesday imala malo više sreće. A šta je onda kod Enid? Wow, Enid se najviše posrećilo. Ona ima najveće porcije. A Mike, ti počinješ. Prestanite da me zadirkujete. Smislio sam nešto. Mogu pojesti svoj cornflakes za malim stolom uz pomoć male kašike. Da, to je preslatko, zar ne? Imam čak i malu salvetu, pogledajte. Dakle, vreme je da spremim sebi doručak. Odlično. Obožavam ove pahuljice. Dodat ću malo mlijeka i to je to. Može se probati. Izgleda ekstra. Pitam se kakav je ukus. To je fantastično. Ima samo jedan minus. Mala hrana se brzo završava. Sad ću se obrisati i to je to. Wednesday, sad ti. Ja sam već pripremila tanjir i kašiku. Sipat ću cornflakes. Zatim dodati mlijeko. Stvar, dođi ovamo. Hajde, nahrani me. Ovo nije loše. Samo što me nervira boja ovog cornflakesa. Da li ti to vidiš? Njena ruka je hrani. Hvala, Stvar. A možeš da ideš. Hajde, Enid, sad ti. Super. Ali kako da pojedem ovoliku porciju? Tačno, znam. Sad ću doći, sačekajte. Šta hoće? Ja nemam dovoljno veliku činiju za moju porciju. Zato ću sipati cornflakes u kadu. Ja sam genije. Prvo ću sipati mlijeko. Da, sipat ću sve do kraja. Gotovo. A sad ću dodati svoj cornflakes. Da. To je divno. Obožavam sve ove boje. Gotovo. Dakle, vreme je da uđem u ovu kadu. Mogu i da se okupam i da jedem. Cool. Ovo je moj raj. Patkice, dođi ovamo. Da, ovako se sigurno neću udaviti. Sada mogu da uživam. Blago meni. Divno. Patkice, hoćeš i ti? Kakva mala flašica Fante! Veličine mog malog prsta. A ja imam srednju flašu Fante. Toliko će mi biti dovoljno. Ogo! Da, ja imam ogromnu flašu Fante. Baš sam srećna. Ljudi, nemojte da mi zavidite. Mike, možeš da počneš? Dobro, sad ću probati. Zašto ništa ne curi? Gde je moj sok? Pa to nije sok. To je medeni žele od Fante. Cool. Treba ga istisnuti na prst i probati. Wow, kako slatko, hoću još. Ne, nema više. Onda mogu ja da nastavim? Hajde,
Super! Sad ću probati svoj žele. Sa ukusom Fante još nikad nisam jela. Oho, izgleda ekstra. I ukus je dobar. Hoću još? O, da. Jako mi se sviđa. O, ostalo još malo na dnu, ali kako da dohvatim to? Hajde, izlazi. O, došla mi ideja. Dohvatit ću prstom. O ne, zaglavila sam se. Mike, vuci. Hajde! Ups, preterao sam. Izvini, Marie. Sa mnom je sve u redu. Mija, jesi li sa nama? Da, sad sam ja. Samo što postoji problem. Ne mogu da dignem ovu flašu. Ona je preteška. Ljudi, hoćete li mi pomoći? Naravno, nas dvoje ćemo podići flašu, a ti otvaraj usta. Hajde. O, da, kako je to ukusno. Čekajte, previše je dosta. Ajuj, prestanite. Pa, jel ti se sviđa, a? Jao, ništa lepše nisam jela. Hvala, drugari. Ozbiljno? Tako mala flašica? Oho! Da, ja imam srednju flašu. Ne mogu da verujem. Da, ja sam dobila velike žele sa ukusom Hubabube. Nevjerovatno. A Jane je dobila mrvicu. Baš smešno. Mike, ne diraj moj slatkiš. Sad ću ga pojesti. Sigurna sam da će biti jako dobar. O, da, to je prelepo. I super je što se žele pretvara u žvaku. Mike, sad ti. Vrlo rado. Otvaram, a sada istiskam. Kako ukusno. Hoću još. To je fantastično. Oduševljen sam. Hoću da popijem celu flašu. Ne mogu da odolim. O, da. Eto, iscedio sam sve do posljednje kapi. Hej, flaša mi se zalepila. Ups. Mike, šta si uradio? Tvoja lepljiva flaša mi se zalepila za kosu. Užas! Sad ću ti pomoći, čekaj. Jane, imam dve vesti. Dobro i lošu, otkinuo sam flašu, ali sa njom i tvoju kosu. Dobro je. Mike, ali ti si kriv za sve? Drugari, tako ste smešni. Sad ću napraviti balon, gledajte. Cool. Fukao, pa šta? Bilo je zabavno. Britney, sad ti. Dobro, sad ću otvoriti flašu i iscediti žele. Jao, nešto neće. Hajde. Kako boli. Nemam dovoljno snage da ga iscedim. Ups, izvinjavam se. Uj. Došla mi je ideja. Sad ću pozvati helikopter. Sigurno ću uspeti da okrenem moju flašu. Čekam. Evo ga. Šta treba podići? Bacite mi konopac, a vezat ću svoju flašu. Tako je. A sada možete da dižete. Wow, stvarno su je digli u nebo. A sada sipajte njen sadržaj u moje usta. O, da! To je jako ukusno. A znala sam da će mi se dopasti. Drugari, oduševljena sam. Super! Poludele. Wow, to je Stardust. Super! Ja imam srednji Stardust. Obožavam ga. Oduševljena sam. Dobila sam najveći Stardust. Još nikad nisam videla takav. Mogu li ja da počnem? Super! Sad ću da probam. Unutra je ovakav roze prašak. Tako je lep. Upao mi u nos. Sve se proslo. To još nije sve. Prošlo je. Britney, jesi videla? Ona ima žvaku u nosu. Dobro, sad je moj red. Jedva čekam da probam. O, da, ukus jagoda. Moj omiljeni ukus. Sad ću pokušati da naduvam balon. Probušila bih ga.
Došla mi ideja. Hajde da probušimo njen balon. Imam iglu. Biće zabavno. I bum! Ko je isključio svetlo? Ne vidim ništa. Svo lice mi je lepljivo. Kakav užas. Znam da je to uradio neko od vas. Pa dobro. Onda ću je samo pojesti. Britney, sad ti. Vrlo rado. Sad ću otvoriti i probati. Došla mi ideja. Treba mi duboka činija i kutlača. Otvorit ću Stardust i sipati ga u tanjir. Tako je. Divno. Gotovo. A sad ću probati. Da. Kutlača mi treba da sipam što više praha u usta. A sad će biti balon. Gledajte. Kako veliki. Neverovatno. Vezat ću ga. Monika, to je za tebe. Stvarno? Hvala. Naduvat ću još jedan. Monika, i ovo je za tebe. Izvoli. Stvarno? To je baš slatko. Koliko balona? Britney, ali šta će mi toliko balona? Britney, a meni? Naravno, sad ću napraviti za tebe. Sad čekaj malo. Gotovo. Izvoli, Nicole. To je baš lepo. Hvala, Britney. Obožavam roze boju. Monika, uzmi još, izvoli. Drži čvršće. I još. Britney, to je već previše. Šta da radim sa ovim? Koliko više? Sad ću odleteti. Šta? Devojke, jeste odletele? Ne, izgleda da sam ipak preterala. Dobro, vidimo se u sljedećoj rundi. Mogu li opet da budem prva? Ne, bojala sam se toga. Odvratno. Mike, otvori sad ti. Ne želim. Jao, i ja sam dobio brokoli, ali barem manje od tvog. Suzy, a kod tebe? Imala sam najviše sreće. Kakva beba, poješću i ništa neće osjetiti. Bu! Mike, zašto me plašiš? Ne radi to više. Dobro, moram jesti. Vidi je kako jede. Sva se isprljala. Zašto se smete? Šta nije u redu? Mike, ti si sljedeći. Ne želim jesti to. Brokoli izgleda užasno. Fuj, odvratno. Ne mogu to jesti. Prijetno, uživaj. Zašto to radim? Ne mogu ni progutati. Toliko je odvratno. Dobro, žvači. Eto ti, nerviraš me. Jesi li me to udario brokolijem? Tako je. Pa, brokoli, sad ću te pojesti. Eto ti. Gotovo? Sada ti. Ne. Da. Jao, pa dobro, što brže, to će mi biti lakše. Samo ću ga progutati i neću osjetiti ukus. Fuj, gadno. Moram sve da pojedem. Sve ću pojesti, neću ostaviti ni mrvicu. To je posljednji zalogaj. Phoebe, wow. To je to, progutala sam. Dobro je. Ne, nešto nije u redu. Sva si zelena. Phoebe, šta si uradila? Odvratno. Suzy nije mogla da izdrži takav smrad. Ups. Ovo je najmanja čokolada koju sam ikad vidjela. A ja imam srednju. To nije loše. Ovo. Sklonite se, drugarice. Danas je moj dan. Šta je to? Tvoju čokoladu čak ni ne vidim. Ali ja počinjem prva. Sad ću probati svoju omiljenu mlečnu čokoladu. Onda čekajte. Imam bolju ideju. Istopit ću svoju čokoladu na mojoj mini kuhinji. Da, to sam odlično smislila. Trenutak. Treba mi lepa šoljica. Uključujem i čekam. Eto, moja topla čokolada je spremna. Wow, jako ukusna. Šteta što sam tako brzo sve popila. Uj, ona liže svoju šolju, odvratno. Znači sad je red, super. I ja ću otopiti svoju čokoladu, ali uradit ću to uz pomoć krena. Treba malo sačekati. Eto, super, uspela sam.
Sjetila sam se jednog lifehacka. Sad ću da crtam čokoladom, samo što mi treba činije sa ledom. Aha, mogu početi da crtam. Još malo. Gotovo. Hajde, pogodite šta je ovo? Da, to je kruna. Izvinite, devojke, ali ova kruna će pripasti samo pravoj princezi, to jest meni. O, imam još jednu smešnu ideju. Aha, još par dodira, eto. Gledajte. Kako vam se sviđa? Bravo, to je super. Hoćeš da me slikaš, molim te? Naravno, hajde. Daj da vidim šta je spalo. O, super. Moram odmah da šeram ovu sliku sa prijateljima. O, stavili su mi like. O, kako lepo. A sad je vreme da probam svoju čokoladnu krunu. O, fantastično. To je veoma ukusno. Njam. Hej, Viki, vrati moju čokoladu. Imaš svoju? O, da. To je bilo prelepo. Hajde, sad ti. Konačno. Nevjerovatno. Koliko čokolade? Nikad u životu nisam vidjela toliko. Jao, ne mogu da je okinem od stola. Ali nema veze. Imam ideju kako da uradim to. Eto ti i ja. Tako je mnogo bolje. Znala sam da ću uspeti. Devojke, šta vam je? Jeste li se uplašile? To sam ja. Stvarno? To je smešno. A gde su tvoje mačje uši? One su na mestu i sada mogu da probam moju ogromnu porciju mlečne čokolade. O da, šta je? Hoćeš dati nama malo? Volimo te. Dobro, poslužite se, nije mi žao. Hvala ti puno. Šta ste dobile u prvom krugu? O, pa to je WC šolja sa bombonama. Super. A šta kod Britney? To je srednja WC šolja sa bombonama. Odlično. Ima ih tamo baš mnogo. Wow, a kod Nicole je ogromna WC šolja sa bombonama. A onda ću ja biti prva. Hvala, druže, na prijatnom razgovoru, ali moram da probam bombone. Da vidimo. O, nikad nisam jela bombone iz WC šolje. Baš su ukusne. Ali nešto nije u redu. Monika, tvoje usne, one su postale šarene. Nevjerovatno. Onda je sada red na Britney. Interesantno, kako ćeš pojesti toliko bombona? Da li će sve to stati u tebe? Ovdje ih ima tako mnogo. Naravno. Ali za početak ću rasporediti sve bombone po bojama. Saću. Aha, počinjem. Žute ovdje, crvene ovdje, zelene ovdje i tako dalje. Devojke, skoro sam završila, sad čekajte. Ne smetajte mi. Gotovo. Napravila sam staze od bombona, a sad ću pojesti svaku stazu uz pomoć slamčice. Da probam. Super! Ovo nije samo ukusno, već i zabavno. Pitam se šta će biti sa Britney posle takve degustacije. Wow, tvoje odeće i kosa, one su promenile boju. Prelepo, kosa ti sada crvena. Hajde dalje. Šta te sada čeka? Da vidimo. Opa, nešto se dešava. Šta? Zelena kosa. To je preslatko. Okej, idemo dalje. Nastavit ću da jedem. Jo, i ja sam baš gladna. Voljela bih da probam, ali Britney je već sve pojela. Šta je bilo? Ova odeća mi se još više sviđa. Izgledam super. Ajde, Nicole, sad si ti na redu. Da, vrlo rado. A šta je bilo? Ne, devojke, neću vam ništa dati. Hoću sve sama da pojedem. A vi ste svoju porciju već pojele? Pustite sad mene da uživam. O, prelepo. Jo, ja nešto osjećam.
Kako si smešna! Pogledaj, postala si klovn! Šta? Koji klovn? Kakva noćna mora! Zaista ličim na klovna? Kako je to moguće? Ne, uopšte mi ne stoji. Šta? Tako malo pakovanje Pringles? Ozbiljno? A šta je kod vas? A meni se baš posrećilo. Cool. Oho! Da, ja sam imala najviše sreće. Imam najveći Pringles. To je tako cool. Ali Jane počinje. Pa da, ja opet imam najmanje pakovanje, šta ću? Da vidimo. Samo jedan komad? Pa dobro, to je ipak bolje nego ništa. Sad ću ga probati. Znate, to je svakako ukusno. Sad, Mike, hajde. O da. Otvaram, vadim i probam. O da, čokoladni čips je super. Prvi put ga jedem i to je zaista predobro. Svima preporučujem. I ja bih htjela da probam, ali majke Cicija neće mi dati. Imaš svoju porciju. Čekajte. Zaglavila mi se ruka, šta da radim? Devojke, treba mi pomoć. Naravno, a možemo da ti odsečemo ruku? Ne, samo ne to. Okej, onda mi daj ruku, sad ću je sloboditi. Ja ću pomoći, Ups, drugari su pali, a meni je ostao čokoladni čips. Prelepo. Vrti mi se u glavi. Gdje je moj čips? Jane, kako si mogla? Koja si ti, drugarica? Britney, hajde, na tebe red. Da, hajde da vidimo. Jao, ne mogu da dohvatim. Tačno. Samo ću okrenuti pakovanje da bi čips ispao. Wow, koliko čipsa. Ne mogu da verujem. Pogledajte, molim vas, ovaj komad. Veličine moje glave. O, da. I ukus je ekstra. Oduševljena sam. Poješću još jedan komad. Evo ga. Ideja. Treba mi velika čaša. Sad ću vam pokazati šta sam smislila. Dakle, izmrvit ću čips i sipati ga u čašu. Tako je, treba napuniti celu čašu. Super, odlično mi ide. A sada, najzanimljiviji deo. Treba sve istopiti. To će biti jako zabavno. Sklonite se. Koristit ću bacač plamena. Kako moćno. Gotovo. Sad imam veliku čašu tople čokolade. Wow, cool. Da, znam. A sad je vreme da probam svoje piće. I izvadit ću svoje slamke naočare. Tako su zabavne. Konačno mogu probati svoju čokoladu. O, da. To je još bolje nego što sam mislila. Ne mogu da verujem. Izgleda super. Britney, daj nama malo. Ne može. Neću nikome dati. To je sve za mene. Jel vam jasno? Nisam znao da je Britney takva cicija. Nema veze. Jane i ja imamo nešto. Sad ćemo popiti njenu čokoladu tako ona ne vidi. Mike, to je tako ukusno. Obožavam čokoladu. Hej, gdje je sva čokolada? Nije moguće da sam sve popila. Dakle su ovdje ove slamke? Šta? Vi ste mi ukrali čokoladu? Kako vas nije sramota? Ma dajte, to je smešno.